Pokazat ću vam legendarno biće, izgubljeno u vremenu. Ni majmun, ni čovek, već Gorostas, nazivan raznim imenima. Zapravo zovem se Suzana. Suzana? Da, Suzana. To je žensko ime. Da, tačno. Pa pristaje ti. Treba mi neko ko poznaje udaljena mesta sveta, a ti si svetski poznat istraživač. Šta ti tačno želiš od mene? Usamljen sam. Ja sam posljednji od svoje vrste. Ali, na drugoj strani sveta kažu da postoji to biće. Jeti? Mislim da su ti Jeti i moji rođaci. Hoćeš da me povedeš tamo? Ja ti dajem svoju reč. U redu? Koju? Šta? Koju reč? To je samo figurativno. Zvuči dobro, a koja? Dug je put pred nama. Treba nam mapa. Nećemo valjda da provaljujemo. Popni se i povuci me. Bravo. Hvala! Da bi pronašli mesto gde pripadaš, treba da se uklopimo. Čudovište! Ovdje će baš da vuče promaja. Jesam li dobro shvatila? Ti ideš na put oko sveta da nađeš Jetije. Ja znam tajne puteve kroz planine. Tražite Gamu? Molim vas, nikad ne spominjite kokošku. Kokoš nikad ps. Pozdrav, poštovana Gamu. Činite nam čast. A šta je s kokoškom? Neće biti lako, ali naći ćemo ti to mesto. Boja za spasavanje! Držim te! Shangri-La! Zovemo ga. A šta to znači? Beži, mrzimo te. Baci me iz jame. Mislim da si malo pretežak. A glupost, daj sve od sebe. Ne znam tačno ko je kriv. Ajmo opet!